negde nisam išla na kvantitet, već na kvalitet. Znači, nemam mnogo manekena, nemam mnogo novih kreacija, ali su, recimo, kvalitetnije u odnosu na ranije. To možda je bolje da pitate neke druge moje prijatelje, stručnjake, da vam oni prokomentarišu. Što se mene tiče lično, ako rezimiram svoj rad za 3 godine, odnosno javno predstavljanje, rad je mnogo duže, ja sam veoma zadovoljna. Kad pogledam svoje modele sa prve revije, kad pogledam torbe, kad pogledam uopšte celokupan styling tada manekena i sada, ja sam veoma zadovoljna. Iako, moram da kažem, uvek smatram da mogu bolje, uvek smatram da sam mogla da uradim još nešto, da su torbe mogle da budu drugačije, da je haljina mogla da bude savršenija, ali mi onda prijatelji kažu, dobro, šta ćeš raditi narednih godina. Tako da i ove godine nemam profesionalne manekene, sem jedne, to je naša lepotica Sanja Janković, ona se već oprobala u tim vodama, veoma uspešna i drago mi je što ona večeras tu. Tu su još naši lepi, mladi, uspešni Piroćanci, to je ono što će obeležiti ovu reviju. Takođe imam goste manekene i jako mi je drago zbog toga. Ja sam ponosna zbog te ideje, moram da kažem, stara je otprilike 3-4 meseca. Kada sam pisala program za Pirotsko leto, razmišljala sam ko će biti maneken sada, ko će biti gost. Onda sam došla do zaključka da to moraju da budu deca Pirota koja su osvojila važne nagrade na državnim takmičenjima. To su naša zlatna deca, to su deca koje reprezentuju Pirot na najbolji mogući način, to su deca koje su ponos Pirota i ja mislim da smo mi zajedno jedna jako dobra kombinacija što se prezentacije tiče. Ove godine sam ponos na kolekciju svojih torba. Ja sam je nazvala Pirotska torba i mnogo sam rada, mnogo vremena utrošila da bi je osmislila. Naravno, opet kažem, mogla je mnogo bolje, ali ja sam zadovoljna. Potpuno je drugačije u odnosu na one ranije i koliko sam videla reakcije ljudi na društvenim mrežama i ovako, ljudi su fascinirani. Ljudi u inostranstvu su veoma zaista fascinirani uopšte šarom i idejom i ne znam, ne bih da kvarim ovo veče, ali ja i dalje mislim da mi nismo svesni ono čega imamo. Mi nismo svesni šta imamo u rukama. Ja sam bila veoma odgovorna, veoma posvećena ovom poslu od samog početka i kao što sam više puta rekla, ja ovo radim sa velikim strahopoštovanjem, jer ja ne smem da brukam ćelimarke. Meni je to nedopustivo. Znači, zaista je to meni jako stresno što se tiče više organizacije, nešto se tiče ovog rada, ja u tome uživam. A sad, kad već pomenu smo organizaciju, i to moram da kažem, vrlo je teško okupiti mnogo ljudi, leto je, raspust, zaista mi je bilo teško. E, to je ono što je jako stresno. A već 3 godine traje. Ja se nadam da do godine možda neće biti u toku leta, možda ću promeniti, može to da bude i zimi. I ono što imam još jednu ideju je da sada radimo na tom nekom okupljanju. Da ne radim sama, da radim sa drugima. To je bila moja ideja od samog početka. I upravo je naziv ovogodišnje revije Sofra. Vi znate da je Sofra u najkraćem okupljanju. Okupljanje porodice, okupljanje oko stola, okupljanje naroda, šta god. Ja želim da se mi okupimo oko šara pirotskog ćilima, da se okupimo oko te ideje, da sačuvamo naš brend, jer to jeste brend i to nije naš brend, to je svetski brend, verujte mi. Iza svega stoji gradska uprava Pirot, ovo se radi u okviru pirotskog kulturnog leta već 3. godinu zaredom. Imam drage ljude koji mi pomažu, imam drage kolege, imam mentora, moram da se pohvalim, meni je to privilegija. Meni je privilegija da jedna Radmila Vlatković koja se čitavog života bavi istraživanjem, koja čitavog života piše o ćilimu, da je ona moj mentor. Kada ja njoj odnesem moje modele ili torbe i kada ona to studiozno pogleda, verujte, mene je strah dok ne čujem njen sud. Ali do sada je bio dobar i drago mi je zbog toga, znači da nisam ništa pogrešila za sada.